Ćao svima, dobrodošli. Još jedan video gde ću da odgovorim na neka od vaših pitanja. Danas ćemo da pričamo o magičnom mesecu junu, tako da nadam se da će vam ovo biti korisno. Hvala što pratite moj kanal, hvala što mi ostavljate jako lepe komentare. Jako mi je drago da vam pomaže sve ono što se nalazi na mom kanalu i u onom dodatnom delu na membershipu. Evo, danas ćemo, znači, opet uz tu magičnu knjigu Efemerida, znači možda neki od vas imaju to ovako izgleda. Danas ćemo da pričamo o junu mesecu, mislim da ću da odgovorim i na neko pitanje koje je neko postavio, tako da hajde da krenemo. Ono što imamo za ovaj mesec, znači počinjemo sa tim mladim mesecom koji će biti u znaku blizanaca, o tome ćete imati dodatni video, tako da to neću da spominjem. I takođe ovog meseca ono što ćemo imati je pun mesec u znaku jarca. Ono što je zanimljivo da ćemo u julu imati takođe još jedan pun mesec u znaku jarca, tako da definitivno pitanje integriteta, šta sam započela, šta ću da završavam, šta moram da završim, šta je već završeno, znači to je prilično značajna tema, ali o tome ću, znači, pričati ovim videima koji su posvećeni za pun i za mlad mesec. Međutim, ono što je negde vrlo zanimljiva i jako bitna tema jeste da je Neptun stigao do 29. stepena, na tom stepenu je ceo jun i on će već u julu preći da bude retrogradan. Tako da on je skoro na izlasku iz znaka Riba i malo mu fali da uđe u znak Ovna, to se neće desiti ove godine, imaćemo sledeće godine, ali definitivno taj 29. stepen znaka Riba predstavlja za Neptun jednu vrstu šta sve u mom životu sam za sve ove godine uradila. Da sam nešto uradila ili nisam i šta sam sve vrijeme gurala pod tepih. I zanimljivo jedno pitanje, mogu u stvari na njega sada da odgovorim, samo da vidimo. Znači ovako, osoba je napisala: konstantno mi se pojavljuju alergije. Neptun mi se nalazi u šestoj kući, tranzitno, i deluje da od kada je tu, a tu je već duže vreme, da mi sve smeta, na sve sam alergična, smeta mi prljavština, nečistoća, prašina, smeta mi hrana, smetaju mi bilo kakvi lekovi, suplementi, smetaju mi ljudi, smetaju mi životinje. E sad, znači, definitivno sa tim Neptunom, kada je on u šestoj kući, znači on pokazuje da jeste na nešto sam ja alergična. Ali uopšte samo pitanje alergija i pogotovo taj 29. stepen, znači to zamislite kao da smo negde u stanju anestezije i sad nikako da se probudimo, jer to je taj nulti stepen znaka Ovna, to se još neće desiti, znači svi smo još u nekom stanju polusna i mislim da ću definitivno da napravim video koji se baš tiče tog spavanja i sanjanja, ali 29. stepen, pošto je sam po sebi analitički, znači on je negde na kraju priče, imate šta je 29. stepen, to možete da vidite video, ali ovde imamo jednu temu duboko potisnute agresije koja sada izlazi napolje i koja mora da izađe prosto zato što ne može drugačije da se pročisti. Tako da ono što se pojavljuje da ste vi alergični na to, to je samo simbolično značenje nečeg potpuno drugog na šta smo u stvari alergični. Alergični smo na tu potisnutu agresiju koja želi da izađe napolje, znači ona mora da izađe napolje. I pošto Neptun, on govori o tome da mi na jedan suptilan način postižemo svoje ciljeve, znači alergije su uvek neki vid manipulacije. Da li mi sad manipulišemo okolinom da nešto ne bi morali da radimo? Znači ponekad taj Neptun u šestoj kući može da bude: alergična sam na nešto i zato ne mogu da odradim to i to što se od mene očekuje. Imam određeni izgovor. Ali u stvari ono na što sam ja alergična je da ne mogu da nešto pustim u sebe. Znači ne mogu da pustim da neko ima moć nada mnom, ne mogu da pustim ljubav, ne mogu da pustim nežnost, pažnju. Znači moram da se na neki način ogradim. Tako da taj 29. stepen Neptuna definitivno priča o tome neke stvari više ne mogu da budu potisnute i one su nalik nekoj kanalizaciji ili kao nekoj kadi koja se izliva. Znači to je taj 29. stepen Riba. I pogotovo 20. jun, kada ćemo imati sunce u znaku blizanaca koje će imati kvadrat sa ovim Neptunom. Takođe, znači sunce će imati već i kvadrat sa Saturnom, znači to će da se dešava negde oko 9. i 10. juna, tako da to jesu negde pokazatelji: moram da počnem drugačije da posmatram svoj život, moram da počnem drugačije da živim, drugačije da komuniciram i potrebno je da sa nekim stvarima konačno raskrstim. Međutim, znak Riba je, da, možda sam nešto završila, možda sam negde postavila neku granicu, ali ja još uvek
nisam napravila taj kvantni skok ka tom nultom stepenu ovna i to ćemo naravno svi kolektivno morati na nekom nivou da uradimo. E sad, ono što je interesantno, znači imat ćemo takođe i Merkur u Bliznacima, znači to nam je negde od 4. do 17. 18. juna, imat ćemo Veneru u Bliznacima sve negde do 18. juna, Jupiter u Bliznacima, o tome imate video, tako da tu sam sve detaljno objasnila šta to konkretno znači. Ovde ono što je interesantno, da Jupiter u Bliznacima definitivno pomaže da dobijemo jednu potpuno drugačiju perspektivu na sve što smo ikada radili i shvatit ćemo u stvari šta su me neki ljudi učili. Sad počinjem da vidim da ne postoji samo moj pristup životu i moje shvatanje kako život izgleda i kako treba da bude, če postoji tuđe perspektive i možda su one bile korisne. Možda sam ponekad kada sam smatrala da neko radi nešto tako kako ne treba ili da se to meni ne sviđa ili da mi to ne odgovara, možda je to bilo toliko potisnuta strana, jer blizanac uvek je dve strane, možda jednu poznajemo, možda jednu ne poznajemo, možda jedan deo sebe živim, možda ne živim. E sad, taj drugi blizanac želi u stvari da krene da živi i da se pojavi. Tako da, neki od vas će biti iznenađeni da u stvari počinju potpuno drugačije da razmišljaju i da vide život u odnosu na ono kako su ga videli pre 12 godina kada smo isto imali ovaj tranzit. E sad, vi koji imate rođendan bukvalno 1. juna, imat ćete takođe i Veneru u konjunkciji sa svojim suncem, tako da je to onako prelepo, zato što najverovatnije će se desiti nešto jako lepo u vašem životu i nešto novo ćete da započnete ove godine. Znači, svi koji solaru budu imali tu kombinaciju sunce, konjunkcija, Venera, a to bi bilo znači prvih nekih, ajde da kažemo, 10 dana juna, vi definitivno ove godine, znači vrlo je moguće da će nešto zaista čarobno da se desi. Venera bi bila naravno za svaku osobu drugačija u zavisnosti od toga gde vam je natalna Venera, u zavisnosti od toga kakve aspekte pravi, ali Venera je uvek nešto vezano za ljubav, znači neki bliznaci će dobiti dete ove godine, neki bliznaci će da konačno krenu da žive taj neki svoj san kroz svoju karijeru, neko će, ne znam, možda da se oženi, da se uda, tako da vrlo interesantni svakako tranziti. Ali ono što jeste jedna ključna priča, s obzirom da ćemo imati znači, taj kvadrat sa Saturnom i da ćemo imati kvadrat sa znakom Riba i svi blizanci su to negde doživjeli i svi mi kolektivno, znači negde doživljavamo potpuno jednu sliku vidljivog koja je u stvari odraz nevidljivog i sve ono što se vama dešava u stvari je u cilju da promeni vašu percepciju. Tako da ovaj jun mesec, pogotovo zato što počinje sa Merkurom u znaku bika, koji će imati konjunkciju sa Uranom, znači to je, počinjem da shvatam da moj život mora da se promeni na materijalnom nivou, onda krećem da zaista nešto menjam u smislu komunikacije, kako izgleda moj svakodnevni život, šta ja radim svakog dana. I onda imamo tih poslednjih 10 dana juna kada će Merkur biti u znaku Raka, a Merkur u Raku je povratak tim nekim korenima i to neko omekšavanje i u stvari komunikacije koja je negde bila iz uma, dok smo imali Merkur u znaku blizanaca, sad u raku postaje mnogo emotivnije i moguće da ćete shvatiti da pa nedostaju mi neki prijatelji koje nisam dugo videla. Znači neki imaju godišnjicu mature, pa svakako će u tom periodu da se vide, znači to bi takođe bio taj Merkur u raku. Znači neko ko mi je bio drag, neko ko je obeležio moje detinjstvo ili neko moje odrastanje i sada ponovo dolazim u susret sa tom osobom. Prva nedelja, ono što ćemo takođe imati jeste da će Kiron i severni mesečev čvor imati sekstil sa blizancima, odnosno sa suncem u blizancima, tako da je definitivno ovo vreme i da otvorite neke škakljive teme. Znači, ako postoji nešto o čemu treba da razgovarate sa nekim, dugo se već taj razgovor odlaže i puno vremena je prošlo, tako da ovo je definitivno vreme da možda se bavite onim temama koje nisu možda prijatne, od kojih vam se crvene obrazi ili negde deluju vrlo uzbudljivo i da taj razgovor ne može više da se odlaže, tako da definitivno znači vreme da se obave neki vrlo zanimljivi razgovori i da postavite možda neka pitanja. Ono što takođe imamo u prva 3 dana juna jeste da će Jupiter imati trigon sa Plutonom. Pluton nam je retrogradan, o tome imate video, znači to nam je već od početka maja meseca, tako da već smo se svi donekle navikli na tu energiju, ali svakako Jupiter koji ima trigon sa Plutonom govori o tome da mi sad začinjemo kroz donošenje nekih odluka, kroz neke nove ideje, novo seme koje će u stvari da stvara neku vrstu procvata u našem životu. I ovo jeste vreme da svi nekako izađemo napolje iz te zone komfora, jeste vreme
time da probijemo te neke granice koje možda postoje, upravo možda granice u smislu koliko meni može da bude dobro i lepo u životu i šta ja mogu da ostvarim i koliko može da mi bude super i na koji način ja u stvari mogu da živim vrlo aktivno i kvalitetno. Znači, to je još jedna od tema, jer ono što radi taj Jupiter zajedno sa Plutonom jeste da menja koje su to bile naše vrednosti. Znači, nekad mi je nešto bilo značajno, možda mi to sad više ne znači, ali šta mi znači? Koje su moje vrednosti i kako ih komuniciram u svojoj okolini? I ono što ćemo ovog meseca imati jako naglašenu promenljivu energiju, a nedostajaće u stvari energije koja podrazumeva fiksnost, odnosno to bi jedino bio ovaj Uran, koji je velika potreba za oslobađanjem, za kretanjem, za energijom i pokretom, ali s obzirom da će biti ovako naglašen promenljivi modalitet, trebalo bi gledati šta u mom životu je stalno promenljivo, a to u stvari nije dobro za mene, gde moram da se odlučim, gde je došlo vreme da donesem odluku, i to ono što ćemo svakako imati, znači, sa Merkurom koji će biti u kvadratu sa Saturnom, te neke odluke vrlo verovatno, znači, da će se doneti negde oko 10. pa do 15. ovog meseca. Neki će biti razočarani tim odlukama, s obzirom da će Merkur svakako negde oko 16. 17. praviti i kvadrat sa Neptunom u znaku Riba, tako da neko razočaranje je moguće, ali sve u cilju gledanja neke šire slike. Znači, Blizanac bi bio aktuelna trenutna energija, a u stvari ono što bi bio znak Riba bi bilo dugoročno posmatram. Dugoročno posmatram šta to u mom životu mora da se promeni, jer je došlo krajnje vreme. Tako da postavljanje granica, postajanje onoga što je bilo nevidljivo, postaće vidljivo. A šta je to nevidljivo? Pa to bi bio taj mentalni dijalog. Znači, to bi bilo sve ono što mi govorimo o sebi, sve ono što pričamo o sebi, i sad dolazi taj moment, gle, to se materializovalo, gle što se u mom životu pojavljuje. Znači, taj jedan moment već je svestio rečima, o tome ću svakako da pričam za mlad mesec u Blizancima, na definitivno ovaj mesec kada treba da obratimo pažnju sa kim, na koji način, kako, kada, s kakvom emocijom komuniciram, sa kakvim stanjem uma. Definitivno kada pričamo o znaku Blizanaca, znači, to može da bude sva neka usplahirena energija, a može da bude energija gde mi bukvalno letimo kao leptir i možemo da se pustimo. Znači, opet, svako sa energijom Blizanaca je na određeni način bliže ili dalje povezan. Sad, mnogi su komentarisali to što sam ja spominjala, da prva knjiga koju sam ja otvorila, da je vezana za astrologiju, da je to bio večiti kalendar, i evo, znači, tražili ste da ga pokažem, pa evo, znači, pokazat ću ga. Znači, ovako izgleda to izdanje koje ja imam. Ima posveta, ovaj, svakako, pošto to sam ja kupila moje baki za rođendan, tako da to je, ovaj, 92. smo je to kupili. Ja sam tad bila jako mala, znači, tek sam naučila da čitam. I ovo je u stvari moja prva knjiga koju sam ja pročitala u celosti, i ono što sam ja stvarno mislila da to, ono, kao izaberemo što nam se sviđa. Znači, bila sam ubeđena da je to kao znak lava, to je najbolje biti lav, i onda sam ja onako kao, pa ja ću da budem lav, ja sve sam to iščitala šta tu ima, pa ja ću da budem lav, šta drugo, mislim, svako će to da izabere. I onda sam neko, ono, kao družili smo se nešto, bilo je kao neko društvance, i ja sam se uglavnom družila, znači, sa moje drugarice, i nekako celo moje društvo uvek su bili stariji od mene, i onda je kao neko rekao, pa kao, ma, ti si vodolija, pa nisi lav. I ja sam onako bila kao, aha, znači, to ne može da se izabere. Tako da, ovaj, ova knjiga mi je mnogo draga, i u stvari sam morala da je uzmem od bake. Tako da, bako, hvala ti što si mi vratila knjigu koju smo ti kupili. Ali, ajde da odgovorimo, znači, na jedno pitanje, što ste me već ovdje pitali. Kaže ovako, kako da pronađem vladara ascendenta? Ok, znači, prilično važno pitanje za sve vas. Znači, biram takva pitanja prosto da mogu svima vama da koriste. Kako, znači, da pronađemo vladara ascendenta? Bukvalno, znači, pogledamo koji nam je ascendent. Znači, meni je ascendent u Škorpiji. Znači, znate da ja jako sam ponosna na to. I mislim da se vidi da sam ja Škorpija. Mislim da se to vidi. Neko je napisao da sam Jarac. Znači, molim vas. Molim vas. Znači, ajde da uzmemo taj primjer poznak u Škorpiji. Vladar Škorpije je Pluton. Znači, za svaki poznak imamo vladara. O tome, ako ne znate koji je vladar, to sve imate na mom sajtu, znači, možete da pronađete, ima tekstova kako da to pronađete. Imate čak konkretni video na mom kanalu, isto to može da vam pomogne sad, ko je, znači, nekome je lakše da sluša, nekome je lakše da čita, ali, znači, taj vladar
tog ascendenta u Škorpije Pluton, za jarca bi bio Saturn. I onda nađete gde ide taj ladar ascendenta, u kojoj kući. To će biti jako važna kuća za vas i vi ćete morati kroz tu kuću da se izrazite i na neki način ta kuća će morati da živi, da bi taj vaš ascendent imao energiju. Znači, tu da nam je vladar ascendenta u toj kući, mi moramo da tu je ono neko napajanje energije i mi moramo u stvari da se tu uključimo, znači u taj deo, ne možemo da zapostavimo taj deo sebe i života, zato što onda taj vladar ascendenta, onda on je onako nekako kao neki motor koji ne može baš dobro da radi i šta god imamo na tome karti, to neće baš moći da živi. Neće moći da bude živo, možda najbolje tako to da kažemo. Ajde da odgovorim na jedno pitanje još pa da vidimo šta nam je ostalo za ovaj jun mesec. Ok, e sad neko je pitao da li se bavite edukacijom zainteresovanih za astrologiju. Po principu sve što ja radim je edukacija. Znači ja sam, mislim, profesor, tako da ja sve što radim je u stvari u cilju edukacije. Znači moj kanal je pre svega edukativan kanal koji služi da naučimo nešto o sebi. Znači naravno astrologija se ne uči preko YouTube kanala i ja nisam tako učila. Što astrologija je ozbiljna stvar i astrologija se uči iz knjige. Tako da svi ovi videi naravno mogu da vam pomognu. Neko ne zna ništa o astrologiji pa prati moj kanal, neki od vas dosta toga znaju, ali u principu, znači učenje astrologije se radi iz knjige. Znači, Modern Textbook of Astrology, znači ona ovako izgleda. To je knjiga sa astrološkog fakulteta iz Londona. Znači, kad se otvori, izgleda ovako. Znači, kad učite astrologiju, mora se uči iz knjiga koje imaju neku vrstu, da kažem, težine, koje su masivne. I ono što je uvek bitno u astrologiji, vi ne treba da mislite kao ja ili kao neko drugi. Znači, astrologija je, počinjem da prepoznajem i da govorim tim jezikom, zato što je to jezik simbola. Tako da, ne treba neko da razmišlja kao ja. Znači, treba da razmišljate kao vi, ali znači ovo je jedna od knjiga i koju jako, jako volim. Znači to su bile one godine kad onako kad treba da vam stigne knjiga iz inostranstva, znači morate jako, jako da se potrudite da ta knjiga dođe do vas. Tako da znači ona je nešto što se koristi na fakultetu za astrologiju u Londonu. Ali dobro, znači, ajde da polako završimo ovaj video. Ono što ću da kažem za kraj, znači, neko je postavio pitanje za onaj prethodni, da li će ovaj mjesec biti dobar? Znači, to da li će vama neki mjesec da bude dobar ili neće, znači, to u principu nema toliko veze sa tranzitima i šta oni rade. Tranziti su na neki način kao da oni izvlače energiju koja je već u vama, ali ta energija je u vašoj natalnoj karti. Znači, ono što će recimo sada da rade sve ove planete koje će biti u znaku blizanaca ovog mjeseca, znači, tu nam je Sunce, ono što ćemo imati mlad mjesec u blizancima, znači, na početku mjeseca, imat ćemo Merkur, Veneru, Jupiter. I znači to je onako vrlo naglašena blizanačka energija. Ali ono što ta energija radi, ona u stvari aktivira ono što se već nalazi u tom delu vaše natalne karte, što ste vi u prethodnim tranzitima, to je ono što ste vi nakupili. I onda tranziti samo vade tu energiju, znači prosto to je kao kako ste se hranili nekog mjeseca, idete da vadite krv i krvna slika će da pokaže, aha, ovdje možda baš i nije dobro, moram nešto da promenim. Ali, znači, zavisi od nas, ne zavisi od planeta. Planete samo plešu taj divni ples. Ono što mi radimo je da li sam ja u ritmu ili sam ja van ritma. I ja uvek kažem, ne treba da živim tako što ću sad svaki dan da gledam gdje je koja planeta. Znači, to nemojte raditi, to nema nikakvog smisla. Ono što treba da osjetim već u sebi, znači da se naviknem na tu energiju, da znam, aha, gle, sad se nešto usporava. I moguće, znači, sad stvarno mjesec prelazi u znak bika. Ok, ja sad ovo snimam kad je mjesec u biku, pa zato sad to spričam. Ali ono što je definitivno ovdje jako istaknuto, jeste da ovog mjeseca, znači moć misli. Šta je ono čemu sam ja posvetila pažnju? Evo, vjerojatno se zato desilo da ja sad ove knjige vama pokazujem, jer to je taj Merkur u blizancima i to je taj Jupiter kao neko znanje. Tako da ovo je mjesec da ako ste htjeli da počnete da učite astrologiju, možete. Znači, evo, to je znači, idealan mjesec da nađete neku knjigu o astrologiji. Znači, ono što nas očekuje jeste da će Mars, i to se konkretno dešava
10. jun, Mars će da pređe u znak bika. E sad, Mars u biku je potpuno drugačija energija od ove koju smo imali sa ovnom. Znači, ovan je energizacija. Sad odjednom se krećem da rešavam, da sređujem. Znači, pogotovo zato što smo imali i solarno pomračenje u ovnu, tako da su svi negde u stanju, ovo moram da završim, ovo gotovo je, znači ne može više da se čeka. I sad odjednom dolazi Mars u znaku bika. Odjednom sve staje. Ništa se ne dešava. Totalni ono, standstill. Zašto tako? Pa zato što u stvari ovnoska energija je vrlo aktivna, ona se brzo potroši, znači brzo smo krenuli, brzo smo nešto završili i sad kao više nemam energije. Ne mogu dalje. Znači, ovo jeste sad momenat da stanem, da se uzemljem, pogotovo zato što će biti toliko promenljive energije i svi ti planeti u znaku blizanaca, znači imaćemo ideje, sve želimo da počnemo, ali u stvari Mars u biku je čekaj, šta u ovom trenutku ja prvo moram da uradim? Pa moram da budem uzemljena, moram da budem stabilna, moram da imam jednu vrstu potpore koju dajem sebi, da bih onda sve te divne ideje i sve to što želim da obiđem, uradim, sve to što želim da završim, napišem, šta god, da bi to moglo da zaista ima smisla i da me podrži. U principu negde oko 22. do 25. Mars će praviti jako lepe aspekte i sa Venerom i sa Merkurom, tako da svakako ovde je mnogo bolje da se povučem, mnogo manje da pričam o onome što planiram da uradim, da sačekam i da onda kad je to gotovo, da onda se pojavim s tim kao nekim proizvodom, jel, onim što će u stvari da se materializuje. Ono što ćemo takođe imati jeste da, znači, poslednji 10 dana ovog meseca Venera će prići u znak raka, tako da već, znači, taj period juna mnogi od vas će otići na more ili će već da krenu da obilaze rodbinu ili znači da idu na ta neka putovanja. Eto, to je to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da vam bilo zanimljivo, nadam se da vam bilo interesantno, da ste naučili nešto novo i drago mi je to da ste ovo vreme proveli sa mnom. Zapratite moj kanal, lajkujte ovaj video, podelite ga sa nekim i eto, mi se uskoro čujemo i vidimo u nekom sledećem videu. Ja vam šaljem veliki zagrljaj i veliki pozdrav. Ćao!